U 10 minuta stiže auto, dolazi Paja, kaže, majko, dečuju, nećete vi da ginete, ja ću. Bukvalno ga je izbacio iz aviona. Izađe Vladiša iz aviona, ja ga gledam, seda on, pre toga mi je pokazao u autu njegovom službenom kako se isključio alarm, dao mi ratni dnevnik, dao mi svoje dokumente, daje mi telefon i kaže, neka, ako iskočim da me pokupite. Nikad to do sada nije radio, imali smo ratnih dejstava, znači za sve vreme tih ratnih dejstava i u staroj Jugoslaviji i za vreme bombardovanja. Tada sam ga i pitao, Pajo, brate, kuda ćeš? Kaže on, bit će sve u redu. Poletio je u 12 časova i 35 minuta. Prešao je u brišećem letu iznad Nove i Stare Pazove. Tog momenta smo ga čuli i videli. Slušali smo radio vezu. Krenuli su komentari šta će da se desi. Većina ljudi je u želji da se desi ono što je za nas povoljno. Govorila Milenko će da obori avion, bit će sve dobro. Pa nakon njegovog poletanja, šta znam, čula se dejstva naših. Vjerovatno da li je tolika zbunjenost bila, svim tim nismo ni znali da je to naš avion. Na osnovu situacije u vazdušnom prostoru koja mi je bila predočena preko jednog ekrana, video sam da je dobio zadatak da krene ka jednoj većoj formaciji plavih, odnosno neprijatelja, u kojoj je tada bilo više od 100 ciljeva. I bilo je strašno sablasno vidjeti na tom ekranu samo jedan cilj, naš cilj koji je bio označen crvenom bojom, koji je krenuo u susret ogromnoj grupi koja je brojala više od 100 aviona. Gledali smo kako leti ka rodnom kraju, jer je on rodom iz okoline Valjeva. Ceo taj let je trajao nekih 12 minuta, ali to je bila jedna cela večnost. Čuli su se opet avioni. Dok smo pogledali u tom pravcu je se jedan avion video da nadleće. Mi smo mislili da će i on da bombarduje. Bio je na vrlo nisko, na visini od nekih možda 800 do 1000 metara. Vrlo je teško bilo odrediti njegovu pripadnost. Video sam dosta prolaznika koji su gledali u nebo. Video se da se ne dešava kao i svaki put, da nadlete, da prospu bombe i da odu, da se ne dešava neka borba, da se nešto dešava. Svi su gledali i navijali, imao sam utisak, shvatio sam vrlo brzo da se jedan naš avion bori sa NATO avionima. Ali je se u daljini čuo zvuk tih aviona koje mi nismo mogli vidjeti kao da smo znali da se nešto dešava, da je neka borba. U jednom momentu sa operativnog centra su ga pitali da li vidi Plavoga. On je rekao, vidim ih, ali vide i oni mene. Slušali smo ga, čuli smo deo razgovora njegov sa komandom, to je sve trajalo 10-12 minuta i onda tišina. Zadnje što smo čuli bilo je imaju me. To je bila zadnja informacija koja se na zemlji čula od njega. Nekoliko sekundi nakon toga taj crveni cilj, odnosno prikaz tog našeg aviona na ekranu se izgubio. Vidio sam taj bljesak, trenutak, znači kako sam kasnije shvatio, ne sam znao o čemu se radi, trenutak udarca rakete u avion, tu eksploziju koja je usledila, a koji trenutak kasnije vidio sam i jedan predmet koji sa mjesta eksplozije pada i pada ka zemlji. Ja sam praktično uhvatio u jednom trenutku avion, on mi je pobegao iza zgrade, ja sam se pomerio do levo gdje sam očekivao da ću moći da uhvatim. Posle toga je bila ta tutnjava kao eksplozija i delovi aviona su počeli da padaju. Gledamo kako avion pogađa jedan projektil, avion trpi oštećenja teška, prolazi neko vreme, avion biva pogođen drugim projektilom koji
dovodi do toga da se avion raspada. Video je se crn dim na njemu i on je počeo da pada odozga. U tom momentu još jednom je pogođen. I jedan je se deo odvojio i pao je tamo u onu šumu, možda odavde jedno 300-400 metara vazdušne linije. Tu je se zapalio i izgoreo. Dok ovdje je pao samo kabina. Prednji deo se odvajao zadnje krila sa sve raketama počinju da padaju i ljudi oko mene odjednom sa radošću saopštavaju da je pogođen NATO avion. Prikazali su snimak kad je avion pogođen i prikazali su narod ispred, onda u centru grada, između pošte i robne kuće i taj aplauz naroda i tu sreću naroda, jer su svi mislili da je pogođen NATO avion. Svi mi u Valjevu smo bili čvrsto ubeđeni da je naša PVO oborila neki NATO avion. U gradu je zaista zavladalo opšte pozitivno raspoloženje, neka radost, posle sve one nemoći koje smo svi doživljavali, gdje smo se obradovali, eto, ipak uspijemo da vratimo na neki način. Puno ljudi je došlo ovdje. Sa sviju strana, kad pogledaš narod ide, svi su mislili da je to strani neprijateljski pilot i neprijateljski avion. Tu kreće haos, jer su naravno izvučnici na polju, slušamo direktan prenos obaranja NATO aviona i u gradu je ludilo, znači kreće navijačka atmosfera, haos, svi su oduševljeni, nešto se dešava iznad našeg grada. Pa pričali su gde je pilot, sad ćemo da ga uhvatimo, da je to neprijatelj, da je ovo, ali... Međutim, kada smo već stigli tamo, tamo je bio je znači zabranjen ulaz, bilo je milion automobila, znači policije, vatrogasna kola, video se tamo negde u daljini plamen, tako da mi u tom trenutku ništa nismo mogli dalje da vidimo. Radila sam tam iza kuće, sadila bašu, a jetrova mi je bila u kući. Ja dolazim, ona kaže, nad Valjevom je oboren avion. Ja sam samo je vukla, uhvata se za čiji avion, kaže NATO, ali je se mara. Ja počnem da kukam, ona kaže, meni šta je tebi žena, jesi ti luda, to nije naš avion, znaš, ona kaže. Ja kažem, nije naš avion, a jesu tuđa djeca koji moj sin sutra kad ga poslali ko zna gdje. Valjevom ubrzo počinje da kruži vest da je oboren avion MiG-29. Ja nisam znala da je on poletao, ja sam bila na poslu, djeca su bila kući. Ja sam nešto ranije došla s posla, znači negdje oko 1, već u roku od pola sata, narednih pola sata, non stop je počeo da zvoni telefon, počeli su da zovu ljudi iz Valjeva, jer mi smo, s obzirom da smo oboje iz okoline, nas mnogo ljudi tamo poznaje, znači počeli su da zovu, svaka priča je bila, avion se srušio iznad Valjeva, svi kažu da je Milenko. Sve sam pokušavala da se nadam da to nije istina, da će on od nekud da se javi, počela sam da ga zovem na mobilni telefon, da šaljem poruke na pager, tada su još bili, međutim nikakav odgovor nije bio. Ja sam bio na prozoru svoje sobe, jednostavno sam gledao napolju i vidio sam 4 tadašnjih kolega koji idu ka našem ulazu. I tada, kada sam ih video, pretpostavio sam da nešto nije u redu. Kada smo otvorili vrata, u kući smo bili samo ja i stariji sin Srđan. Srđan je otvorio vrata i taj njegov vrisak. I u tom trenutku jedan tatin kolega me je zagrlio. Ja sam tada počeo plačem, čuo sam majku da počela plačem. Srđan stariji je imao 16 godina, Nemanja mlađi je imao samo 9. Oni su različito doživjeli gubitak oca. Znači, mlađi sin je ostao bez kose, u vrlo kratkom roku. Bez kose, obrva i trepavice. Toga se najviše seća. Kada su mi javili da se tati nešto desilo, znači, kako bi to rekao, bio sam šokiran.